Ćao drugari! U današnjem videu ćemo napraviti ram za sliku. Sigurna sam da svi u kući imate nekakvu slagalicu, ali da ste izgubili koji komadić. Tako da sam ja iskoristila slagalicu, obojila i napravit ćemo ram za sliku. Prvo sam isekla srce od papira, onda sam našla neku sliku koja mi je omiljena i zalepila je na to srce, a onda sam koristila komadiće slagalice i lepila oko srca i pravila ram. Uživajte u videu, pa ćemo se čuti kasnije. Napišite nekakvu lepu poruku svojim dragim i omiljenim ljudima. Onda je zalepite na drugu stranu srca. Možete je isto ukrasiti sa komadićima slagalice, a i ne morate. Na kraju ja sam zalepila komadić ukrasne trakice da bi se mogao i okačiti ovaj ram za sliku. Nadam se da vam se svidio video, zapratite me za još i vidimo se uskoro.